A ti šta daješ? Ma, nije smiješno. Dobro, pa i ti se smiješ. Pa dobro, nego neću uopšte da bude opet, da mi nešto turiramo i to. Ne mogu više života mi... Stvarno mi je bilo krivo ako sam bilo šta uradila. Ne, nego ona meni kaže, ja dajem. Šta ćemo, jer bila mi nikad da... ništa nije naža uradio meni, i ja meni tu... Meni ne smije, meni je drago čak. Meni je najdraže nešto kad vas dvoje nešto radi. Pa jebote, dan je se jebala ja 5 metara od tebe. Kad 5 metara? Šta? Ja sam imao pored tebe ili nešto? Isto. Isto, jel? Isto. Jel isto? Opasan je mališ. Yes. Ajde ser, sad se posvađala s njim, sad sjedi kao sa mnom. Jesi to mogu da sjedi? Ja sam navikao slađo da sam Minati cura. I to mi odgovara. Vani sad svaka zna na čemu je sa mnom, da ja neću s njima da budem u vezi. Da sam ja njima, znaš ovo, da niko neće saznat. Meni to odgovara. Čekaj, slađo, ti samo misliš da ja njima tražim nešto? Ti si se meni dečko pravo. Znači, opet, evo sad pred slađom, kažem, ali sad se kunijem Bogom najiskreniji. Da hoću, Majo, možemo sad biti zajedno. Ne možemo biti. Možemo šta hoćemo. Samo da ja hoću. Da ja hoću. Ali meni, ja, neću, ali ona radi muškarce na ovo, kao ne može. Ne može. I onda meni je to kao treba dirnut. Pa da. Majo, mi smo ovo prošli. Ma, a meni je dovoljno jednom da prođem. Ne kao neki 1000 nešto puta. I to je ti. Vidiš, taj tvoj oskar govori sam. Mene, Vikice. Vidi ovo, mogu biti, jesam slab na tebi. Ali sam dovoljno jači od sebe da ništa ne uradim. Ma kak, porušim ja to za 2,5 minuta. Eto, vidiš, ćemo ti pričati. Ovako. Ćemo ti pričati. Samo da hoći. Obožavam. Ali neću. Ali neću, ja, Maja, tvoj fazon. Pa jesi to. Hoćemo se takmići, ko sad neće. Ko više neće, jel? Jel fazon takmići se, ko svaki put išto se takmići s nekim, pa bude s nekim. Slodek. Ja ne. Ne mogu. Ni u jedan odnos, ne samo s tobom, ni u ne jedan. Ne možeš ti da poradiš ni jedan odnos sa našim odnosom, zato što mene voliš. Da. Pa da. Što sam te volio? Voliš. Kako ću te voliti, sad sve uradila, izbolio sam. Ima. Meni pa ima. Meni ima. Pa moram da idem da pišem. Ne mogu te nikad gledat ko što sam te gledala. Spati, hoš ti spati? Ne voliš. Ne. Budala. Viš da je budala. Ali voli me, šta da se radi? Šta voliš i ti, realno. Svi me volite. I to u recu reka, i ti me voliš. Ta rečenica ti je najglupa izjava na svijetu. Ne mojno dio. Moram da idem do toaleta. Ajde, da te čekam ovdje. Nemoj se sad upuštat sa mnom, vjeruj mi. Ili dolazit negdje, ili radit nešto. To bi ti najviše volao. Meni ovo delovalo kao bračna svađa, Majo. Jesi čuo?